Drago mi je da ste me primetili. Posle toliko godina, ja se uvijek idući po našim selima, provinciji, na čistom vazduhu, pijući čistu vodu s našim dragim seljacima, jedem i bilim se njima bogatu trpezu. Na kraju, kao što ste sami rekli, publika to voli, na kraju ljudi mi dali priznanje za takav moj trud. Mislim da u danas baš nije lako podeliti priznanje o ovoj našoj profesiji, jer smo se nekako mnogo polarizovali, pitanju medija i drugih stvari, i onda stalno nešto lagaš. Kome ćeš sad, aha, da se ne pomisli da je to lako, ali na ovu stranu i na ovu stranu. Mislim da je to jedna velika greška. Ali generalno mislim i to da se moj nastup posljednjih godina svelo na sjedenjim redakcijama i da negdje dođe vest preko, ne znam, nekog glavnog medija i od toga ti praviš još dodatnih svoje 3-4 rečenice i to je, tako sam da sam shvatio kod mladih novinara, maksimalno prisutno. Neću da vas zavaram, ali pre neki dan sam bio u Sremskim Karlovcima s idejom da napravim reportažu koja će da ide baš 14. na dan Svetog Trifuna, da posjetim nekoliko podruma, bez nekih posebnih ambicija, ali eto, popričat ću malo s ljudima, to će biti aktualno u tom trenutku i tako dalje, tako dalje. Međutim, posle dva dana boravka tamo otkrio sam 3 ili 4 velike priče i eto, to je samo obrazloženje ovo što sam malo čas rekao. Dakle, dok ne izađeš iz redakcije, dok ne prohodaš, dok se ne raskrneš, dok ne popričaš s ljudima, ako nema vesti, nema dobrih reportaža, nema dobrih emisija. To je poruka mladim novinarima, izađite van redakcije, pređite kilometražu,